Ćao prijatelji, dobrodošli na LN kanal. Igramo Super Mario 3D World. Prošli put smo ovdje stali. A šta smo ovdje radili? Da, ovdje je bio onaj voz, onaj zlatni, zar ne? Zar ja nisam izašao odavde? Okej, kako god, izlazimo sad. Da, možemo sad ulazimo u tvrđavu petog sveta. Juhu! Da vidimo šta li ima još tamo. Todd Hauser ne treba za sada. Veoma brzo smo stigli ovdje, dosta dobro napredujemo. Ovdje se nalazi peta vila, sme da igra Peach. Ne, Luigi, ipak. Okej. Luigi sme da igra petu tvrđavu, da vidimo šta će nas ovdje čekati. Čekati, jao, sećam se ovoga. Ovo nije lako nikako. Znam da će mi trebati mačka. Ali ne znam gdje je tačno. Ne znam gdje je tačno. Da li ću ja ovdje dobiti još jednu macu? Da. Kvadratna muka. Wow! Okej, okay, bolje mi je polako da igramo nego da uradim neko sranja. Hej! Gdje si? Nijednu zvezdu nismo za sad našli. Ovdje dole valjda nema ništa. Mnogo su cool svetovi. What? Nije teo da udari! Ne verujem da sam izgubio mačku. Ne verujem da sam izgubio mačku, nije teo da udari. Ne znam ja zašto. Ok, čekat ću. Dobro da Luigi zna. Ja, bože, kako sam se zajbao. Neću uspjeti. Zjao, jedna, ne verujem. Ne verujem. A da nisam pao, onda bi uspeo. Ništa, barem ćemo dobiti opet macu. Jao, koji su. Jao, ne verujem. Nije teo malo pred udari. Sa kanđama. Ali da, ne znam, opet ćemo dobiti macu. Pa da, nije teo da udari. Stisao sam ja to dugme, ali nije teo. Ovaj put nećem da se borim tamo s njima. Kojih šiša. Aha. E sad čekaj malo. Bez komentara sam. Ne mogu da verujem koji sam nupo nekad. Najlakše stvari Languš ne uspeva. Zato na kraju i traju klipovi ono po 50 minuta. Ali ok, ne vezi. O, dosta brzo idu ove platforme. Dosta su zeznute. E, sad da vidimo da čekamo. Dobro. Dobro. Nice. E, sad, jao bože. E, uspio sam, uhvatio sam je, okej, okay, ja sam mislio da sam je propustio. Dobro, checkpoint, nice. E, sad samo ovdje da se čuvamo. A, igrat ću ovdje polako, sporo, da ne bih slučajno udario nešto. A, dobro, Luigi je dosta, ono, teško igrati sa njim. What the... Treba će mi list, jer ću tamo dobiti, ja mislim, mačku. Hej, Chunk. Ili kako se ti zoveš? Mani me, molim te. Zar ovdje nije negde? Jeste, setio sam se. Da je ovdje pečat. Wow! Hej! Ne mogu da mu skačem na glavu. Au, šta on je tražao meni? Od mene? Ne verujem. Uspio sam, dobro je. Okej, okay, nice. Jao, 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 jao.
Mjau, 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 wop! Ne, ne, dobro je, skači, what the heck, poludili ste ili šta? Ste poludeli? E, ali gde mi je, what? Pa gde je treća? O, daj! Kako je sladak. Okej, ja, pa čekaj, nismo se tako dogovorili. Gde je treća zvezda? The heck? Ovo beš ima sad da padne, jel tako? Wow, ovo ima da padne. Najbolji da stojiš u kvadratu. Wow! Hajde okreni se više. Dobre. Sad je pitanje... Eto, nice, uspjeli smo. Sad je pitanje gdje je treća zvezda, kako sam je propustio. Nisam se nadao da ću već stići kod bossa. Tako da, da heka, ili sam je propustio tamo negdje, posle druge, odmah bila je treća. Ili, sad ćemo stići do treće zvezde, ne znam. A nije ovdje nikad bila neka zvezda, brate mi, ili nemoguće. The heck? Pa šta je ovo? Kako sam mogu da propustim zvezu? Samo moram ovo ponovno da igram. Aj joj. Pa ništa. Potrađu čuje. E, uspjeli smo da oslobodimo i petu vilu. Violetnu vilu. Sad ću morati da odigram ovaj set ponovo pa da nađem treću zvezdu. Vila ima da nam otvori svet u šesti svet. Ovaj cev u šesti svet. Šesti svet je u nebu, koliko vidimo. Nice. Nešto, prijatelji, odo ja još jednom tu unutra da potražim zvezu i javim se kada je budem našao. Izgledaj. Ok, prijatelji, našli smo i treću zvezu. Idemo sad gore prema nebu. Da vidimo, wow, koji lep svet, haha, nice, nice, ledeni, ili ovo, ne, ovo je nebeski svet, valjda. Pa da, imali smo ledeni svet. Cool, 6-1, Clear Pipe Curse, 155 života, da vidimo ko smije da igra. Luigi! Da, ha, nice. Okidoki, let's go. Bam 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 bam. Hej, gdje ideš Luigi? Ti je voliš ovdje u cev, a? Wow, pa ja nemam nikakvi item, brate, što ja radim? Opa, tamo imamo zvezdu, ali... Štiti je... ove bodljive kugle, imamo tamo power zvezdu. Ona nama treba. One pare nećemo pokupiti, nije potrebno. Ok, prva je naša. Imamo i vatreni cvet, imamo još jednu rezervi. Pa stavo. Nice, ili? Pucam u cev i vatra izlazi kroz druge cev. Hej, da li ja mogu ovdje uništiti? Mogu. Ali što ima tu? Život. Wow, fuzi, fuzi, fuzi. Čuperko. Nazivat ću ga Čuperko. Jao, da ću uspjeti, hoće, nice.
Begaj! Okej, ovo nije toliko lako. Ali uspjeću nekako. Sad ću opet udarim neću. Super, druga zvezda isto naša. Hvala nam još jedna. Još jedna i peča. Te nisam teo da uzim. Teo sam okolo. Mislim na cev da idem. Znači, ovo je... Jao, brate, kako ću ovo uredim? Da li mogu ovako? Mogu, nice. Ovo se baš odigra sve na nebu. Cool stvar. Sviđa mi se ta ideja. Aaaa, dobro. Hajmo da ovako. Ne, ne ovde prvu, nego drugu sam teo. Bože. E, vidiš. Okej, sad možemo gore. Ali moramo na vreme. Mislim, u pravo vreme. Ne, brate. U pravi trenutak moramo da ulazimo u cev. Okej, nice. A, gde je treća zvezda, gde je pečat? Nismo još našli. Wow, šta ti radiš? Ovde, šta ima tu gore? Da li se tu gore nalazi pečat? Pretpostavljam da da. Nije zvezda, je ovde treća zvezda. Pa hajde pokupimo. Ha, pazi ovo sad, bum bum bum, sve pojede. Čak i njegove prijatelje, i zvezdu pojede. Okej. Ja mislim da ovde može da klizimo i da ih ubijemo. O da. Okej, ovde nam treba 5 ključa. Li? Ali... Gde je pečat? Ok, imamo sve 5. Brava se otvorila. Ali, nedostaje mi ključ, ovaj pečat. Evo dole. Da li sam ga ja propustio negde? Možda i nisam. A Todi? Što ti radiš ovde? Ne znam šta ima tu gore, nema ništa. Jao, pečat smo negde propustili, a baš sam lepo istražio. Nice. Okej, Todi nema ništa, nažalost. Ne! Moramo opet da igramo ovo. Mislim, ne moramo. Našli smo sve 3 zvezde. Pečat ćemo tražiti drugi put. Ne bih sad znao gde je. Idemo mi dalje, prijatelji. Boo House! Konačno opet još jedan Boo House. Konačno još jedan Boo House. Naj, 6-2. Spooky Seasick Wreck. Uuu, sećam se ovo, Todi sme da igra. Da, ludilo. Ovo je cool Boo House. Mada nema nikakve veze sa Boo House-om. A, sećam se da mi nekoga moramo da guramo u potok. Da bih dobili ovaj... Što se ja zjebavam? A, ti ne možeš... Možeš ovdje da padaš, što zjebavaš? Ok, ovdje dobijemo samo pare. Ova muzika mi se sviđa. Eh, njih valjda moramo da guramo. Ej! A, oni mene ne povrede, mogu samo da me guraju, okej. Hajde, begaj dole! Kako gleda! Ja, kako su slatki, ej. Volim ovu igru. Da, ovdje dobijemo prvu zvezdu.
Nije pet. Wow! Toddy! Šta me plašiš? Si poludeo. Da li ima tamo još nešto sem para? Nema. Okej, gde su ostale stvari? Nikad se ne zna, možda... Da li ja mogu tu? Eno je tamo zvezda, brate, ili? Vidite? Ali kako da ja stignem tamo? Mislim, ono, stići ćem, ali... Jao, da li ću stići još tamo? Možda sam trebao od tamo to da radim. Okej, ovdje mi treba ipak... A, ne može! Jao, kako su bezobrazni! Nema veze. Jao, kako sam prošao, nemam pojma. Ej, pečatu! Nemoj da pobegneš. Da li ima ovdje dole nešto? Nema ništa, begaj dalje. Ništa ovdje nema. Okej, moram da uzmem vatreni list. Jel, inače sam ga nadrljio. Wow, šta vi radite ovdje? Ej, begajte. What the heck? Gde sam se zaglavio, ne verujem. Jao, evo je zvezda. Ovo je druga. Jeste. E, znamo gde se nalazi treća zvezda, ne znam da ćemo stići još tamo. Ali mislim da da, trebali bi. Nego smo samo... What? A, eno je tamo ipak, okej. Čekić? Wow! Jao, bože. Zašto mi to radite? Ej, Buku, begaj! Wow! Begaj odavde, molim te. Begaj! Okej, nice, uspjeli smo. Ali moramo i njih, jao! Moramo njih da sklonimo, da bacamo dole, jer inače ne možemo da idemo dalje, valjda. Ne, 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 begaj dole! Jao, brate, kako tako na ivici, stoj! Sliču me zajbe. Jednoga smo uspjeli. Šta bre? Ne! Ne! Nisam gledao na ono tamo, na onu rupu. Ali dobro, ne vez, tu smo. Ovo je dosta zezno. To! Vidite. Too bad. Kako je oni zabavaju? Too bad. Ne, brate, Toddy, kako to bre skačeš? A da, moram reći da nisam toliko puta failovao u igri. Ono, prvi put jesam dosta failovao, ali ovaj put, ono, brate, sasvim okej, ono, nisam toliko puta failovao, ako sam iskren. Samo što me... O, jao, brate, ne mogu da idem pravo, kao da sam pijan. Bože. Tu su oni totalno nepotrebni failovi, noobski failovi. Mogu ja nekako da vrtim ovo? Što nisi tu odmah radio, Languše? Ali sad će biti zeznuto ovde. Pošto ovo mi nije toliko lako, ako sam iskren. Jel te guraju? Jao, pa čekaj malo, ja mogu tebi tu da guram. Pazi, pazi ga, pazi ga, pazi ga, pazi ga, pazi ga! Skakaču tamo u rupu, brate mili! Ajde sad ulazi! Ja mogu da ih zezdem, jao, pazi ovo sad, mogu da ih zezdem. I, čao! Jao, koji sam nubio. Ne!
Okej, dođite. Pa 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 pa. Neću da uzem ovaj noobski item. Ne dolazi u obzir. E, uspeli smo, konačno. E, našli smo sve, pečat i sve tri zvezde, cool stvar. Nego ovo će biti malo zeznuto. E, pa brate mili, što ne stojiš tamo? A nisam mali ili? Ne. Ja uspio sam, ne verujem. Cool. Parabavapa, parabavapa. Juhu. Vatreni list kao pečat. Dobro, ovaj Bauhaus nije bio toliko zanimljiv. Uopšte nije bio Bauhaus. Ono, bolje da su ga nazivali Bauhaus. Cool, ili? Dobro, hajmo da igramo još jedan level. Da vidimo šta moramo, koliko tamo moramo da platimo. Koliko zvezdice. 100! Cool. Da ne bismo imali 100 zvezde, ne bi mogli da igramo ovaj level. Jao, 6-3, hands on hull. Ok, let's go, sećam se ovog levela. Ko sme da igram? Mario. Luigi! Dobro, ovaj level je mnogo zanimljiv. Ovo je jedan od najlepših levela ikada. Predstavlja malo japansku kulturu. Hej, secret! Ipak nije. Ovdje ćemo valjda i dobiti Goomba head, onda Goombe neće nam ništa, jer misle da smo jedan od njih. Wow! A i muzika je ono baš luda. Ludilo. Sviđa mi se. Kao ono iz starih japanskih karate filmova. Nice, ili? Čekaj malo. Wow! Ja mislim, pa da, kada ubijemo nekog gumbu dobijemo, pa da. Mi njih sada ubijemo, oni, brate, pa ajde, šta me briga, ubi me. Ok, cool stvar ovo, je li mnogo moćno izgleda ovaj Goomba head? Šta kažete? Sviđa mi se. E, da, imam ovde ovo, kako se zove, zaboravio sam. Pišite u komentarima. Ove nisu bugnje, nego, jao, moramo ovde sa long jumpom to da radimo. Ali, nije toliko lako na ovim malim prostoru. Pa ne. E, nismo još našli nijednu zvezdu, ali ništa ne brinite, jer ovaj svet je dosta dugačak. Dosta veliki svet i dugo traje, naći ćemo ih sigurno. Mislim da nismo nijednu zvezdu propustili. Wow, evo je. Pošto smo mi kao Goomba, oni nam ništa ne rade. Ovdje ima malo vremena, stotka, nice. Ok, ovdje možda da idemo dalje. Ova vrata mi se mnogo sviđaju. Ali nas napadaju druga. Jao, ovdje ćemo imati novi item. Ako se ne varam. I to je propeller head, pa da. Ali moramo prvo da skidamo ovaj head. Okej, kako beše ide ovo? Ne, to da mi radiš! Moram da tresem... Ne, kako letim?
kako letim beše? A, ovako. Dobro. Okej. Okay. Ovako mogu isto, dobro. Jer ova zvezda je mnogo zajbana. Ali uspjeli smo, druga. A, koliko ste vidjeli, moramo da skupljamo opet 5 ključa. Luigi ima naravno zeleni head. Peach ima... Pink, u stvari, da, pink. A Mario crveni, ono klasično. A Todd ima ono plavi head. Propeller head. Imamo još jedan ključ enzi negde. I fali nam još zvezda i pečat. Znam da ovde ima neki secret, baš ovde gde je ovaj unutra, vidite. Ali ne znam kako mi da ulazimo kod njega tu unutra. Ne sećam se više. Ja, pazi ovo. Nemo da ga izgubimo odmah, begaj, Gumbo. Moramo da idemo dolje da pokupim još jedan ovaj propeller head. Ne to da radiš. Ima tu neki secret, ali ja stvarno više ne znam kako se ulazi ovde kod njega unutra. Vidite, ovde kod njega. Totalno sam zaboravio. Jel ovde gore nam je već cilj? Pa da. Ha, fali nam pečat i zvezda još jedan. Ha, možda nije još gotovo. Možda, da vidimo da je uzimo sad ovde. Opa! Opa! Koliko ih je? Sada, nažalost, ne mogu da koristim ovaj bumerang. Ajde sad da me pogodi još tako glupo neko. Ajde, nemoj da ih ubiješ, molim te. Manih languše. Šta? Kako? Ne, dobro da ga nisam pogodio. Pa ne znam kako da ulazim kod onog tamo unutra. On ima secret, ali... Jao, koji fail, ne verujem. A pa brate, nije fair. A, evo ga, tako mi ulazimo kod njega. I dobimo treću zvezdu, nice. E, sad nam fali još pečat. Ali, jao, ko, e, ste vidjeli ovo? Uopšte nije ovo bilo fair, brate. Pa, nisam mogao tu ništa da uradim, ali gde je pečat? Nemam više vremena, ništa, tražit ćemo ga drugi put. Jel, nemam više vremena da ga tražim? Okej, prijatelji, to bi bilo to za ovu epizodu, ja se nadam da vam se svidjela, isto kao što je meni. Mi se naravno opet vidimo u sljedećoj epizodi, ostavite obavezno like, šerujte klip sa prijateljima na Facebooku, pišite nešto lijepo u komentarima, mi se opet vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, ostanite na našem kanal, vidimo se i čao! Bye bye!